Poštovani gosti, poštovani braćo i sestre, dragi delegati, poštovano sveštenstvo, poštovani pripadnici medija, pomaže Bog. Imam veliku čast i veliko zadovoljstvo što na današnji dan svi mi zajedno ulazimo u istoriju. Ako za nekih par godina, možda i pre, zamislimo sliku gde mi, naša deca, naši unuci, žive u jednoj zemlji koja je uređena, u zemlji koja ima nezavisne institucije, u zemlji koja, iz koje ljudi ne žele da odlaze, u zemlji koja je u redu i u porodici parlamentarnih ustavnih monarhija evropskih, u zemlji koja ima ponos, koja ima dostojanstvo. Ako zamislimo tu sliku u ovom trenutku, a naravno, mediji, novinari će u tom trenutku, u kome sad mislimo, zapisati da se 23. novembra 2019. godine okupila jedna grupa časnih, poštenih, iskrenih ljudi, ljudi koji veruju u jednu ideju. I onda ćemo definitivno znati da je vredelo danas biti ovde, da je vredelo već od današnjeg dana krenuti u jednu silovitu kampanju do izbora koji nas čekaju za nekih 4 meseca. Do kampanju. Kampanju koja će biti hrišćanska, koja će biti miroljubiva, u kampanju koja će nam na neki način dati mogućnost da na jedan iskren način, onako kako nama Srbima i dolikuje, na iskren način objasnimo ljudima koji su pored nas, koji su nam komšije, prijatelji, sa kojima imamo kontakte, koja je razlika između monarhije i republike? Zbog čega se mi borimo za monarhiju? Šta mi dobijamo monarhijom? Ili još jednostavnije, šta gubimo ako se ukine republika? Šta gubimo ako se ukine jedna zločinačka tvorevina koja je nasilnim putem nastala pre 75 godina? Koja je istorija republike? Istorija Republike je u stvari istorija komunističke partije. Da ne govorim o neokomunističkim partijama koje su nastavile da crpe snagu i energiju iz ovog naroda. A koja je istorija monarhije? Monarhija je 8 vekova kod nas. Naša obaveza da osvetamo obraz pred našim svetim precima koji su se borali pod krunom u vremenima kad se znalo šta je srpski vojnik, šta je srpski seljak, šta je srpski domaćin. Mi imamo, moram da iskoristim jedan žargonski izraz, win-win situaciju u ovom trenutku. Nemamo neprijatelja, mi nemamo neprijatelja u političkim strankama. Imali smo par situacija gde imamo štandove, pa dođe neko pa kaže ja sam za ove, ja sam za one, imamo stranke na lokalu, imamo stranke na republičkom nivou koje su jake, pa se ljudi dele. Neki se priklanju jednima, neki drugima, neki se plaše, ali mi svima kažemo, mi nismo tu da bi napadali, mi nismo tu da bismo vređali. Mi nismo protiv jedne stranke. Mi smo opozicija ovom sistemu. Ovom republikanskom sistemu koji nam ništa dobro nije donao. Mi smo u vreme monarhije stvorili sve. Ime, zastavu, himnu. Razmislimo samo, da li je lepše živeti pod himnom i pevati himnu koja govori o Bogu, o pravdi, o ljubavi, ili pevati o suđenjima koje more glada. Na početku smo, međutim, za vrlo kratak period od prvog dolaska naših dragih gostiju, kad smo krenuli sa štandovima, pa do današnjeg dana, mi smo već u velikoj meri omasovili članstvo. Tako da, ne sumnjam ni malo da će to iz dana u dan ići sve više i više. Na republičkom nivou, to jest, lapsus, na državnom nivou, mi imamo već, mogu da mi ispravi naši dragi gosti, preko 700.000 članova, simpatizera. I ja mislim da je ta cifra. U tom, možda čak i više. Po nekim izjivama naših lidera i stranke. Na lokalnom nivou smo se već skupili u dovoljnoj meri da bi sa puno optimizma mogli da očekujemo izbore koji slede i da smo se izborili za našu misiju, a naša misija je upravo uspostavljanje ustavne parlamentarne vlasti.